dobro je poznato da je nakit najvažnija sporedna stvar svake dame. Uz kvalitetnu ogrlicu, narukvicu ili minđuše, svaka elegantna ili ležerna odevna kombinacija može dobiti novu dimenziju. Naše glamurozno oko zašlo je u proizvodnju nakita dve šmizle kako bi otkrilo njihovu tajnu. Ovde se dizajnira sav nakit koji mi naravno ovde i pravimo i sastavljamo. Znači, počevši od nekih komplikovanih stvari kao što su ogrlice, narukvice, minđušice, znači sve se ovde dešava. Sigurni smo da nemate predstavu koliko je truda i rada uloženo u izradu vaših minđuša ili ogrlica, te smo se potrudili da to saznamo umesto vas. Ukoliko je ogrlica komplikovanija, kao što su recimo neke od ovih ovde ovako ogrlica, onda treba recimo dva radnika da rade možda i oko 3-4 sata na jednoj ogrlici. Znači da bi jedan radio možda ceo dan. Ima i nekih ogrlica koje su naravno mnogo zgodnije za rad, mnogo lakše, koje mogu biti urađene recimo i za nekih sati i po vremena. Znači sad sve zavisi od toga koliko elemenata ima i kako se ti elementi kače na ogrlici. S obzirom na to da su ovi komadi nakita veoma raznovrsni, zanimalo nas je od kojih materijala su satkani. Najčešće koristimo poludragi kamen, da kažemo da nam je to osnova. Uvek ga negde stavimo, ono, bar po neki, kao recimo da vidimo, evo, a ne znam sada možda se vidi, evo, recimo na ovoj ogrlici, gde zaista ima puno poludragog kamena, znači počevši od ovih većih komada do ovih sitnih. To su staklene perle i tu brojimo i bisere. Bisere koji mogu biti u raznim bojama i raznim veličinama i koji u principu ogrlicama i nakitu daju onako neku eleganciju. U ovom kreativnom haosu i sami smo se uverili šta će biti aktuelno ove sezone. Ove sezone su trendi, recimo, ogrlice, minđušice, pastelnih boja. Znači, sve ono što je nežno, kao što je, recimo, evo, opet navodim primjer, znači, kajsijasto, prljavo roze, drap, ali ja verujem da belo tegec, crveno, to je u modi svakog leta. Dakle, na vama je da odlučite da li ste za klasičnu ili elegantnu varijantu, nežnih ili jačih tonova. Vredne šmizle će vam ispuniti sva očekivanja i potrebe.